Ja želim da izrazim zadovoljstvo ispred koalicije za Pirot što ćemo potpisati današnji sporazum. Ovo nije koalicioni sporazum o jednostavnoj podeli vlasti i učešću vlasti. Ovo je sporazum koji smo mi nazvali sporazum o zajedničkom političkom delovanju, koji bi trebao da bude možda i dugoročniji i dugotrajniji. Možda je do njega trebalo i ranije da dođe, ali na kraju nikad nije kasno. Želim da takođe izrazim nadu da ćemo uspešno sarađivati i da ćemo stabilizovati grad, mada je i on i ovako stabilan, ali dodatno stabilizovati grad i dodatno ostvariti bolje veze i konekcije sa raznim institucijama koje vlada Srbije ima. Ne treba nikako zanemariti činjenicu da Srpska napredna stranka jeste najjača stranka u zemlji i da uspešno vodi vladu već dugi niz godina, da pobeđuje na izborima redovno i mislim da je sasvim normalno i demokratski da jedna tako velika stranka koja ima veliku popularnosti u Pirotu i veliki udeo u glasačkom telu bude u lokalnoj koaliciji koja će voditi grad. Želim da istaknem i činjenicu da ovde nije u pitanju nikakva zamena nekog koalicijnog partnera. Svi koalicijni partneri sa kojima smo ostvarili većinu pre godinu i nešto dana će, ako žele, a imaju od nas poziv, da nastave da vode zajedno sa nama grad. Već je ovo, dakle, proširenje kapaciteta lokalne vlasti u svim gradskim strukturama i vođenju grada. Nadam se da će ljudi koji će predstavljati Srpsku naprednu stranku iskoristiti priliku i da će dati svoj puni doprinos.